Ako želite da znate šta vam donosi juni mesec, ovaj video je za vas. Pozdrav svima, dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Devica za mesec jun 2026. I ovo je prvi pogled na juni, danas je 25. maj kada gledate ovaj video, znači tu smo u junu za koji dan, ajde kažemo nedelju dana, ali tu smo, jel? Prema tome, drage device, vidjet ćemo šta vas očekuje, šta vam u junu dolazi i kako da ovaj mesec jun iskoristite i provedete onako kako je za vaše najviše dobro. Ovaj video, znači imat ćemo, samo da kažem, imat ćemo tarot karte, oracle karte, stavit ću kristale i pred kraj videa moći ćete ponovo da postavite vaša 3 pitanja i da dobijete odgovore da, ne ili možda. Znači, ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Devica ili ako imate mesec u Devici. I ajmo da vidimo, Device, koja je to glavna energija za vas ovog meseca juna. Sedmica štapova, šestica mačeva, vitez pehara, wow, šestica štapova, izvinjavam se, sedmica štapova, šestica mačeva, dolazi neko mnogo mirnije vreme, kao da ovde vi ste postavili, pazite, ja bih sad rekla, device, navikli ste da se borite za nešto što želite se, ali ovog meseca juna kao da stvari idu glatko, kao da dolazi mirniji period i stvari se prosto dešavaju same od sebe. Možda se sa sedmicom, dođe mi da pričam mnogo brzo, evo malo ću da se usporim, možda ste sa sedmicom štapova postavili neku ogradu oko srca, a ovoga meseca juna dolazi neko sa ponudom ljubavi. Pogledajte ovog viteza pehara. I potrebno je da otvorite srce za ljubav. I imam osjećaj da je ovo neka pozitivna priča, da je ovo neka ljubav device koja ovde sa šesticom mačeva može da vam donese mir. Vi kao da očekujete da ljubav bude bojno polje. Jel? Kao rat. Da nešto morate da se borite, da nešto morate da vučete, da nešto morate da stalno, da se izborite za sebe, da ovo, da ono. A zapravo dolazi ljubav koja vam donosi mir. Baš me zanima, device, ova osoba kakva je. Ok, ajmo da vidimo, device, pitanje je šta dolazi, mesec, sud, neka istina izlazi na videlo i sa tom istinom imate i stabilnost. Pazite ovako, znači, ja bih rekla da ovde neko dolazi sa ponudom ljubavi i to je to. E sad, može da bude da imate neku osobu koju već poznajete, koja ovde ima osjećanja prema vama, ali ćuti i krije i da konačno odlučuje da prizna neku istinu. I imate šanse ovde za neku stabilnu priču. Ovo nisu ljubavne karte, ali mi ovaj vitez pehara baš bode oči, device. Tako da mislim da se radi, moja neka intuicija ovde za većinu vas da se radi o ljubavi. Da se radi o ljubavi, da će prosto neko da prizna svoje osjećanja, neko ko možda za sada ih još krije, da će u junu mesecu da prizna svoje osjećanja, da se otvori i da ćete ovde imati šansu za neku stabilnu priču. Sa ovom osobom, sa kraljicom novčića. Kraljica je lepa energija, negujuća energija. Znači, ovo nije neko ko dolazi samo da bi došao i da bi prošao. Nego, nekog sa kraljicom novčića deluje device kao da želi da ostane. E sad, i vi ste malo, kažem, držite gard i nije lako, device, ovog meseca juna ovoj osobi nije lako da vam se približi, nije lako da vam priđe, ali mislim da će ipak, da apsolutno će da krene ka vama, pa sad šta bude, bit će. Moram da kažem, sa kraljicom novčića, device, probajte da budete optimisti ovoga meseca juna. Jako je važno gde je vaš fokus, jer to u što gledate, toga ćete dobiti više. To čemu dajete pažnju, toga će biti više u vašem životu. Zato gledajte u ono što je dobro. Znači, nemojte gledati u stvari gde ne znate na čemu ste. Prosto situacije koje su nejasne u vašem životu, ako možete da ih ostavite po strani, to bi bilo idealno, i da gledate u ono što je dobro i gde ste srećni, da biste imali više tog osjećaja sreće i ispunjenja u vašem životu. Ok, ajmo da vidimo dalje, dragi device, znači što je bilo, šta dolazi, šta odlazi, devetka mačeva, neka preterana briga,
Ovde, mislim, sve device koje poznajem imaju običaj ovde da brinu o stvarima, toliko da brinu da noću ne spavaju, da ne uopšte zaustave. Ovo sa devetkom mačeva se zove monkey mind, majmunski um, ono kad krenu negativne misli, da se vrte i ne znate, posle, na kraju zaspite, ujutru kad se probudite, kažete, jo Bože, šta mi je bilo, šta sam ja to uopšte, što li sam ja uopšte tako razmišljao noćas. To je monkey mind, majmunski mozak, majmunski um. Znači, device, to odlazi, zato što, da vam kažem, devetka mačeva, mesec, ti strahovi i brige koje imate, zbog kojih ne spavate, to su stvari koje se nikad neće desiti. Znači, to nisu realni, mislim, možda vama deluju realno, ali to su one stvari kojih se bojimo, koje se nikad neće desiti. Prema tome, samo kad vas to uhvati, a mislim da će vas uhvatiti, pošto je tu karta, kada vas to uhvati, kad vas to snađe, setite se bar jedne malene stvari u tom trenutku za koje možete da budete zahvalni, što zahvalnost vas vodi ka izobilju, ka zadovoljstvu, ne ka osjećanju straha. Ne možete u isto vreme da budete u energiji zahvalnosti i u energiji panike i straha, nema šanse. Ne može da se podali i da bude na dva mesta u isto vreme, to ne može, ili je tamo ili je ovamo. Šta odlazi? Kralj pehara, ok, trojka pehara. Ne mislim da vam odlazi osoba u ljubavi, mislim da vam odlaze ovde neke brige, neka anksioznost, možda preterano razmišljanje vezano za neku osobu u ljubavi. Možda odlučujete ovde da kralj pehara je neko ko kontroliše svoje emocije. Imam osjećaj da odlučujete da kako da kažem, uspostavite kontrolu nad sobom, nad svojim osjećanjima. Nećete sa devetkom mačeva, ste možda i anksiozni, nećete da reagujete anksiozno, nećete da reagujete impulsivno, vodite računa i šta osjećate i kako to pokazujete prema kome, jel? Imam osjećaj sa trojkom pehara da se otvarate za nova iskustva, za nova poznanstva, za nova prijateljstva. Znači, kao da puštate ovde neki strah od ljubavi. Mesec, devetka mačeva, kao da puštate strah od ljubavi i ovde se otvarate za nove mogućnosti i neka nova osoba ovde. Pazite, ovde imamo viteza pehara, ovde imamo kralja pehara. Neko je ovde ozbiljan, neko dolazi sa ponudom, pravi korak ka vama, ali ozbiljan u svojim namerama. Možda je neka osoba koju već poznate, koja vam je prijatelj. Ja sam rekla, ova osoba je već neko vreme tu, jel? Ali sada pravi korak. Sada priznaje kako se osjeća, jel? Tako da živi bili pa videli device. Svakako neko vam dolazi s ponudom ljubavi, to vam je ono što je do vas, jeste da spustite gard, da ostavite strah po strani, odnosno možda ne možete da ostavite strah, ali bez obzira na strah prihvatite ponudu, možda bude super. Ok, ajmo da vidimo koja je to velika promena u vašem životu koja se dešava ljubavnici. Moram da ih pokrijem, zato sam ih sklonila. Mada se ovde ništa ne vidi, stvarno. Ovo je jedan fini bezazleni špil, ali otko znam, ne bih da imam problem sa YouTube-om. Ljubavnici, šta promena koja se dešava, početak veze. Prosto ovo je odluka o početku veze. Bez obzira na strah, bez obzira na negativne misli, bez obzira na možda anksioznost koju osjećate, nije vam sve jedno, ali prosto ovde devica ljubav vas zove i mislim da imate ulazak u vezu. Mislim da ovde puštate staro, da se ovde neko staro iskustvo to koje ste nosili, gde ste možda bili povređeni, zbog koga ste napravili gard oko srca, to ćete, odnosno podigli gard oko srca, to ćete polako da krenete da puštate, da izlazite iz zone udobnosti, da ovde uđete u novu vezu. I imamo sedmicu pehara, pazite ovako, sedmica pehara kaže da device postavite prioritet. Ne možete da se rasplinete na 100 strana. Sedmica pehara je i, znači, izbor. Kako ćete nešto da izaberete? Tako što ćete da birate prema prioritetima. Kako ćete da donesete odluku, birat ćete ono kako vam je najvažnije. Promena ovde koja se dešava, mislim da imate jasnoću, jel? Pošto imam gore sud koji je karta istine. Stvari se... kako se kažu, stvari vam postaju jasnije. Mesec je karta nejasnoće, znači mutna neka posla,
ne znate na čemu ste, ali sud je karta istine, sud je karta ono kao probudite se, alo, otvorite oči, to je sud. Prema tome, i sunce je karta istine, ali nema sunca ovde. Ja bih rekla, device, da vi ovde vidite neku istinu. Zato što donosite odluku, krenete napred u ljubavi. Ovde puštate neku prošlost, ali shvatate da ste imali u toj prošlosti iluzije. I zbog toga što ste imali iluzije, zato ste se tu držali nešto ko pijan plota. Sada vidite kroz te iluzije, vidite istinu potpuno i krećete napred ovde ka nekoj novoj ljubavi. Znači, ne morate više da se držite za staro. Istina vas, device, oslobađa. Savet za devicu. As pehara. Jej, otvorite srca za ljubav, device. Ovo je baš ljubavno čitanje. 10 kamačeva. Stavite tačku na staru priču. Ovde ste se namočili mesec, sedmica štapova, 9 vi ste imali neku osobu, neku priču, ja mislim da je ovo ljubav. Vi ste se namočili, device, za sve pare. Ma daleko im lepa kuća, vreme je da stavite tačku na ovu priču. Sad 10 komačeva, da ne mučite više sebe. Device, da se oporavite, da se iscelite. 5 štapova, savet, nemate šta kome da dokazujete. Krenite napred ka novoj ljubavi jer vi to zaslužujete. Nemojte se lomiti oko prošlosti, jel? Zato što po ovome svemu ovde što vidimo, imam osjećaj da vam ova osoba iz prošlosti zapravo nikad u suštini nije uzvratila istom merom, nego je to sve nešto bilo na pola. Znate kad neko sedne na stolicu pa sedi na pola zadnjice. Tako i ovo. Sve je nešto na pola bilo. Prema tome, devica, ovde na tu takvu prošlost treba da stavite tačku i nema šta da se kolebate i nema šta da se lomite i da ste vi nešto u konfliktu sami sa sobom zbog te prošlosti. Vreme je da izaberete sebe i da krenete napred. Odnosno da izaberete ovde neku novu ljubav koja će doći, ali na taj način birate sebe. Evo i kraljica pehara. Pazite, dolazi vam osoba sa kojom ste super kompatibilni. Vi ovo nećete moći da zaobiđete. Fali mi samo paž pehara pa da imam celu porodicu ovde. Nećete moći da zaobiđete ovu osobu, novu u ljubavi koja dolazi sa ponudom. I to sa ozbiljnom ponudom. Ovo neko dolazi možda preko prijatelja ili poznanika. Znači, otvorite srce, 9 štapova, još jedna karta da vas opomene da otvorite srce. Ovo će doći iznenada. I neka istina će ovde biti izgovorena i imat ćete šansu, device, da krenete sa ovom osobom, sa kočijom u neku stabilnu priču. A hoću da vam kažem sa kraljicom pehara, sve i da vam je idealna osoba, da je ono wow, princ na belom konju ili princeza, držite do sebe, stavite, device, sebe na prvo mesto. Generalno sa kraljicom pehara uvek savjet da birate za koga otvarate srce. Ok, ajde sad vi ovako, možete polako da smislite vaša 3 pitanja. Da li? Moj savjet je da ne pitate za zdravlje, zato što se za zdravlje ide kod lekara, a ja ću da izvučem ove obične oracle karte ovde. Mislim, nisu obične, ali ja ih volim, ali u odnosu na ove drugačije su, jel? Ajmo da vidimo devica za mesec juni 2026. Koja je poruka za devicu? Ima li jedna karta? Ima karta sadašnjeg trenutka. Evo je. Kaže... Znači, nemojte se vraćati u prošlost u vašim mislima. Usidrite se, uzemljite se u sadašnjem trenutku. Jer u sadašnjem trenutku zapravo imate moć i možete da birate šta ćete i kako ćete. Možete da promenite stvari samo u sadašnjem trenutku. Ne možemo da menjamo prošlost, jel? A kad menjate sadašnji trenutak, utičete i na promenu u budućnosti. Eto. Devica, ajmo da vidimo jun 2026. godine. Jedna karta za jun, neki haos ovde, ali možda će biti neka situacija, pa ste možda bude neka konfliktna situacija sa 5 štapova koji će da eskalira, ali takva situacija, eskalacija zapravo donosi isceljenje. Ajmo da vidimo šta vam kažu mace. Devica za juni 2026. Kaže, vaše je vreme došlo da zasijete, nemojte više se krijete. Pokažite se u svom najlepšem svetlu i u vašoj najvećoj snazi, device. Ajmo da vidimo devica za mesec juni 2026. Ode mi dole, samo sekund da se
Birds of a Feather, ovo je karta prijateljstva, trojka pehara i ove ptičice. Prijatelji su vam ogromna podrška, imat ćete druženje, imat ćete izlaske, možda neka nova osoba dolazi preko prijatelja ili poznanika. Ajmo još jednu kartu, volim ovaj špil najviše, ne znam, nekako su mi mnogo lepe ove slike, a baš ga dugo imam. Devica, juni 2026, ajmo još jednu kartu za devicu, molim. Još je, evo je, kaže moć svrhe. Znači, pazite ovako, vama kad se pojavi nova osoba, vi ćete osjetiti da je to više od neke, eto, simpatije, od neke, eto, osobe kojom se tu dopada. Osjetit ćete, imamo zaista, mislim, dublju konekciju. Kralj pehara, kraljica pehara, ovo je neko ko je vaša srodna duša, iako ja dvojku pehara nisam izvukla. I dolazi vam ova osoba, znači sa ponudom ljubavi device preko nekog prijatelja, poznanika. Ok, sad, ajmo da izaberemo 3 kamenčeta za vas, da birate ovde grupe za vaša ova pitanja. Da li, možete pitate šta god, samo nemojte pitate za zdravlje, jer zdravlje nije igračka. A ipak se mi ovde malo igramo. Ok, ajmo da vidimo za grupu broj 1 Malahit srce, za grupu broj 2 Tigrovo oko srce. I za grupu broj 3 ovo maleno Rodohrozit srce. Njega skoro nikad ne stavim jer je maleno, ali evo sad ćemo. Ok, devici, izaberite grupu. Izaberite, znači možete birate po brojevima, po ovim kristalima. Sad ću karte da stavim pa se vi fokusirajte na osjećaj, znači intuitivno osjetite i izaberite. Ajmo da vidimo za devicu 3 karte za grupu 1. Ok, evo nas. Ajmo da vidimo sada za devicu 3 karte za grupu 2. I za devicu 3 karte za grupu 3. Ne znam šta ovo se ruši napolju. Ovo ne možemo ovako da uzmemo, ja se izvinjavam. Ćemo lepo ponovo da izvučem nešto. Ovo treća grupa, ovo srce malo najmanja zeza, šalim se. Za devicu, vidite kako treća grupa, za devicu 3 karte za grupu 3, ajmo da vidimo. Evo sad se smirile kad sam ja podviknula, šalim se. Ok, ajmo da vidimo device. Ukoliko ste izabrali grupu 1, sad samo nisam rekla, izvinjavam se, možete da pauzirate video i da podelite vaša pitanja po grupama, a ja ću krenem. Ukoliko ste izabrali grupu 1 i ovaj Malahit, odgovor na vaše pitanje da li? Najvjerovatnije ne i sigurno ne. Grupa 1 sa ovim Malahitom, ovo je ne. Ukoliko ste izabrali grupu 2 i ovo prelepo tigrovo oko, odgovor na vaše pitanje da li? Ne čak ni malo. Negativno, da. Ovo isto ne. Device grupa 1 ne, grupa 2 ne, valjda će grupa 3 da bude da. Ok, ajde vidimo. Ukoliko ste izabrali ovo Rodohrozit srce, odgovor na vaše pitanje device da li da? Ajde, obraduj me. Nema šanse. Sigurno. Ovo je da. Znači, grupa 1 ne, grupa 2 ne, grupa 3 device da. Tako da, šareno, šta da vam kažem. Device, vama ću stavim ovu rozenkvarc jabučicu. Stavit ću vam ovaj dioptaz i stavit ću vam aventurin. Želim vam da otvorite srce za ljubav. Nova ljubav dolazi i ta nova ljubav vam donosi mir, a ovo što god da je bilo ranije, vreme je da tu sagledate istinu i da to pustite i da krenete napred, bez obzira što je nova ljubav, neko vam dolazi s ponudom ljubavi, ali bez obzira što je to, vi se ipak postavite onako kako je najbolje za vas, znači svakom prema zaslugama, drage device. To bi bilo to, želim vam sve najbolje, znači ako vam ovo rezonuje, možete da napišete u komentaru kako vam rezonuje i možete da stavite srca, ako nećete da pišete, primam srca u svim bojama i odgovaram srcima. Isto tako, znači ako osjećate potrebu da uzvratite za ovu energiju, ako vas je ova poruka zaista dirnula i značila vam, možete da iskoristite opciju Super Thanks, ali ne znam gde je to, pokušala sam danas da nađem, ali nisam je, mislim da je to nešto u chatu, ali ne znam da li ima i ovako, pretpostavljam da ima. I znači želim vam sve najbolje, puno hrabrosti, puno uspeha, puno ljubavi, naravno najviše ljubavi prema sebi. Hvala vam na pažnji, drage device, hvala vam svima puno na podršci i posebno se zahvaljujem
svim članovima ovog mog kanala na podršci. Ako i vi želite da me podržite na taj način, da podržite moj rad i moj kanal, možete to da uradite tako što ćete da kliknete na opciju Join ispod naslova ovog videa. Beskrajno vam hvala, drage device, i na podršci i vidimo se ponovo u sledećem videu.